Raketa koju su knjaževački gimnazijalci Mateja, Anastasija, Filip, Dušan i Ilija uz pomoć svog profesora fizike osmislili i napravili od plastične flaše, poletela je u vis više od 50 metara. U drugom delu takmičenja, sa satelita također izrađenog od priručnih materijala, uspešno su posle lansiranja primili signal. Ovo je taj naš satelit. Unutra se nalazi sva elektronika satelita. Ovde imamo padobran i ovde je taj receiver. Mi smo jedina ekipa koja je uspela da primi naš sopstveni signal. Drugi su ili primali tuđe ili nisu uopšte. Tako da mi smo primili do duše samo jedan, ali bio je naš signal. Model rakete kojim su se takmičili pogonjen je vodom pod pritiskom. Morali smo da se skroz upoznamo sa vodenim inženjeringom kako bi znali kako će u stvari raketa da radi. Pripreme su trajale nekoliko meseci. Takmičarski tim morao je da savlada mnogo novih znanja i veština iz oblasti fizike, informatike i raketnog inženjeringa. Naš školski program ne prati baš nikakve eksperimente, niti nešto što je slično ovome čime se mi bavimo, tako da je ovo sve bilo novo za nas, ali smo već bili zainteresovani za to, pa nam ništa nije palo teško. Osim učenika, za takmičenje su se posebno pripremali i njihovi profesori. Ko je bio zainteresovan od nastavnika prirodnih nauka, prošli smo jednu obuku, dobili sertifikate da možemo raditi sa decom. Prezadovoljni ostvarenim uspehom, mladi raketaši najavljuju da će i sledeće godine učestvovati na CANSAT takmičenju, za koje će uskoro početi da se pripremaju.